Koji je tvoj srećan broj? 51. 14. Omiljena hrana? Pizza. Biftek. Omiljeno piće? Voda. Sok, voda. Šta ne jedeš i ne piješ? Ne jedem ništa što se tiče mlečnih proizvoda, a ne pijem mleko. Ne pijem gazirano, a ne jedem povrće. Šta uvek imaš u frižideru? Vodu, hladno. Vodu. Kako se snalaziš u kuhinji i šta najbolje spremaš? Tanko, jako slabo se snalazim u kuhinji, ali znam ono osnovno jaja, sendviče, prženice i tako to. Slab, to nije moj fah. Omiljeni crtani junak? Ne pamtim nešto crtane filmove, slabo sam ih i gledao, nek bude Mickey Mouse. Tasmanijski đavo. Da li imaš kućnog ljubimca? Imam, psa. Imam, psa. Koga bi voleo da upoznaš? Vladimira Putin. Novaka Đoković. Koji sport pratiš pored futbala? Boks. Ništa. Šta radiš u slobodno vreme? Čitam knjigu. Družim se sa drugarima. Imaš li neki strah? Ne. Najlepši grad u kojem si bio? Beograd i Rim. Moskva. Kako si potrošio prvu platu? Sa drugarima na piću. Sa drugarima. Omiljeni stih iz Zvezdine pesme? Dobro znaj da uvek tu sam ja. Samo ti u mome srcu si. Šta je zvezda za tebe? Ljubav. Sve. Život. Šta najviše ceniš kod svog sagovornika? Dobar imamo, pošto. Što mi pomaže i što je veoma dobar čovjek. Kada te je on najviše iznervirao? Pa to u sobi, pošto smo cimeri, često imamo te prepirke. Svaki dan. A kada te je najviše nasmejao? Pa na treninzima uglavnom imamo tu dobar odnos, šala, dobra atmosfera, tako da šalimo se na stop. Takođe. Šta bi pitao svog sagovornika? Pa ne bi ga ništa pitao, u sobi smo zajedno, sve znamo. Kad ćemo da sparingujemo?